Nedostatak cene lekova je razlog da već godinu dana 521 lek, među kojima su bili i Lasiksi i Brufeni, oni lekovi koje svi mi znamo i prosto u nekim zemljama se čak mogu nabavljati slobodnom kupovinom, nema ih u našim apotekama i mi smo svedoci činjenice da naši ljudi u okolnim zemljama kupuju te lekove. Apsurd, Brufen koji proizvodi Galenika kupuje se u Bosni i Hercegovini. Dakle, to ne možemo dozvoliti. I naravno da jedna od prvih poteza koju sam učinila, to je da se prosto odredi cena leka. Procedura postoji, uzima se prosek tri zemlje regiona, to je u našem slučaju Italija, Slovenija i Hrvatska, kutije leka, tako se određuje srednja vrednost i to će biti, da kažemo, otpušeno vrlo brzo, jer sam dala nalog da se to već uradi.